Popularni folker Darko Lazić organizovao je promociju svog novog albuma u jednom prestoničkom restoranu. Na svojoj proslavi Lazić je okupio pola estrade, a među gostima su se našli njegova kuma Andrana Čekić, Goga Sekolić, vojaž Sloba Radanović sa suprugom Jelenom i mnogi drugi. Darko je bio vidno raspoložen za razgovor sa pripadnicima Sedme sile, mada mu nisu baš sva pitanja bila po volji. Nećemo, nema glupih pitanja, tu smo zbog albuma, ne zbog... Da. Ja ne kažem šta sad. S obzirom na to da se njegov novi album zove Sve mi smeta, zanimalo nas je šta to Laziću smeta. Evo ovako, ne smeta mi uvod ništa nikada, naravno, jer ja sam osoba koja nikad ništa ne može da smeta. Dali smo ime po pesmi Sve mi smeta. Nedavno su mediji pisali o skandalu na aerodromu gde je Darko besneo na novinare i zahtevao da ugase kamere. Te nas je zanimalo šta se zaista desilo. Preskočimo to pitanje, ljudi. Pa dobro, ukratko, znači... Sljedeće pitanje. Lazić je otkrio koliko mu znači prisustvo njegove porodice na ovoj proslavi, a čije mu prisustvo najviše fali. Znači mi mnogo, nažalost, Lorena je trebala isto da bude, nije mogla, zbog opravdanih razloga, a drago mi što je Aleksej ovdje i on je naravno jedna velika podrška, deo moje porodice. Marina isto mi je mogla dođe, Marina ima svoje život i svoje obaveze i naravno opravdano što nije mogla dođe, svako znam da bi došla. I svi znate da smo mi u dobrom odnosu, tako da došla bi svako da je mogla. Aleksej je tu, to mi je najbitnije da je on tu i nažalost što nije Lorena tu, ne mogu ništa da uradim, ali bit će prilike, ako Bog mi ne da, tu mi je moja majka, moja tetka, moja kaća. Pitali smo Darka i kako mu je uspjelo da se slika za reklamnu kampanju sa bivšom i sadašnjom partnerkom, ali ni to pitanje mu nije odgovaralo. Sljedeće pitanje, sljedeće pitanje. A to je lepo pitanje, sljedeće pitanje. Pa nema kako mi je uspjelo, svi smo normalni ljudi, tako da to je to. Kako se i njegova najveća obožavateljka Miljana Kulić upustila u muzičke vode, morali smo da ga pitamo da li bi snimio duet sa njom. Veliki pozdrav za Miljanu, idemo sljedeće pitanje. Pa čovječe, ti si sve spremio neka... Pa moram da ga zanimljivo, Darko. Pa ovo je pitanje, ajde, izvoli. Nedavno je Darko doživeo debakl na nastupu u Hanoveru, gde je optužen da peva na playback. Evo kako se pevač pravdao zbog toga. U Hanover, da, otputovali smo i naše stvari nisu stigle. Znači, naš prtljak nije stigao, instrumenti od mojih muzičara nisu stigli. I ja sam to iskoristila lepo priliku ovako. Došli smo tamo i sada bilo je tu oko 1000 ljudi u klubu. I zamislite da Darko nije izašao da peva sa DJ-em, bilo bi, pa da, vi bi to jedno dočekali. Darko, ko zna da je sinoć zaginuo, napio se, pa opet nije došao na koncert i spalio. Evo vidiš, malo sutra, Darko je došao lepo i rekao DJ-u, izvoli DJ-u ovako 50 eura. E bi ti puštao muziku da ja pevam preko tih pesama, jer su ljudi platili kartu, te ljudi treba ispoštovati, ne vratiti kući. Mislim da je to sasvim u redu, a to što su pojedini iskoristili priliku da to... stave u neki loš kontekst, to je njihova stvar. Ja sam pevao i nije na playback, nego preko pesama. Darko je izjavio da sumnja da mu neko radi o glavi i smešta afere povodom skandala na nastupu. Te nas je interesovalo na koga sumnja. Pa smešta, pa ne sumnjam ja nikoga. Ali imaš nekog neprijatelja, neku konkurenciju? Ja sam čovjek koji ima samo prijatelje u životu. Zanimalo nas je i koliko je koštao novi album. Pa to nemam pojma, zapravo da ti kažem to, to čak i nije pitanje sad za ovo vreme. Ne znam, zaista, ne obraćam pažnju na to, postoji tim ljudi koji rade na tome.